Ja ću samo za jednu ilustraciju da pokažem, prosto je neverovatno koliko je Savez uspešan. On je 193 miliona smo mi prebacili odavde tom istom preduzeću koje je juče pravilo sastanak u Kruševcu, jer su oni neuspešni. Mi te ljude razumemo i oni imaju svoje porodice. I Automoto Savez, kad zarađuje novac, ono prebacuje svojim zavisnim društvima, pa evo, 193 miliona za 4 godine tom preduzeću, drugim pripojenim klubovima gde smo formirali svoja preduzeća, oko 80 miliona smo iz ove kuće prebacili, ostalim našim preduzećima još 50. Na sajtu Boniteti.rs možete videti da je Savez B1 klasifikovan, što je izuzetan rating, i naša druga preduzeća. Ako neko želi da veruje u činjenicu, on će verovati. Mi u svim finansijskim izveštajima koji su APR-u smo izuzetno imamo izuzetnu dobit i izuzetno smo uspešni. E sad, neko želi da se ja pomerim. Taj neko, ako je kvalitetan i ako ima većinu u Skupštini, nema nikakav problem. Ali da otima Savez, borit ćemo se svim zakonskim sredstvima da do toga ne dođe. Pogotovo što su to ti ljudi ozloglašeni u ovom gradu, bave se reketiranjem privrednika, bave se reketiranjem političara, bave se spletkama, bave se privatnim prisluškivanjem i svim što je nemoralno, i vreme je da neko njima stane na put.